nastavljamo našu diskusiju u okviru ovog kongresa turističkih novinara. Ovde imamo nove paneliste, krenut ću sa one strane, tamo je Slavica Hinić, PR Bitev teatra. Pored je Jelena Stanković iz Turističke organizacije Beograda, Vladimir Jovanović, autor nekoliko televizijskih emisija, živi u Novom Sadu. Eto, ispade sad njih troje iz Beograda. Vlado, Bog ne vidi šta ćeš i kako ćeš. Ja sam snimao. I Borislav Petrović, autor dokumentarnih filmova iz oblasti, nekoliko dokumentarnih filmova iz oblasti turizma, a radio je uz veliku emociju i dušu, onako na terenu, i bio je primećen, dobio je već nekoliko nagrada. Pa evo, da krenemo možda od gospođe Hinić. Mi smo se upoznale na jednoj lepoj prilici, ali zašto sam ja volela da nam ona dođe ovde da priča? Organizuje konferencije za novinare u okviru Bitev teatra na različitim lokacijama po zemlji. Proceni gde, šta, kako. I tako sam ja bila pozvana na jednu konferenciju za novinare u Sremskoj Mitrovici. Spojila je ono što je bila tema konferencije za novinare sa turističkim atrakcijama u toj sredini. Pa, meni je žao što nisam eto odštampala taj tekst, ali... Pa, ja sam mogu, izvadila sam nešto jesi. Malo iz toga. Ako ti je lakše, ja te molim, pročitaj da evo vidimo kako praktično na terenu možemo, znači, da povezujemo različite oblasti, da ne mora to biti samo turizam, da neko iz druge oblasti takođe može da se bavi promocijom turističke ponude. Pa evo, predlažem da čujemo, to nije dugačko. Slavice, izvoli. Ali meni je bilo interesantno da plesni traktat o herojstvu, a to je predstava poznate naše koreografkinje Isidore Stanišić, se održi, ne ovog puta u Beogradu, ili te više konferencije za štampu su dosadne samo na jednom prostoru, ja to mogu i da pošaljem, shvatila sam i PR tekst, ako nije neki baš strašno aktuelan poznat glumac, pa se naravno svi novinari okupe i traže intervju od njega, onda sam shvatila da je mnogo bolje da celu priču izmestim i povežem sa nekom lokacijom koja bi meni onako bila inspirativna, odnosno koju bi mogla da čak povežem sa predstavom. Pa evo, upravo me danas, jutros me i zamolila Gordana da, evo, kako sam otprilike spojila taj plesni traktat o herojstvu i lokaciju koju sam predstavila u saradnji sa turističkom organizacijom grada Sremska Mitrovica i jednim onako interesantnim termalnim spa ambijentom, a to je Plava zvezda. Evo ovako, otprilike glasi tekst, nisam se spremila, ali dobro, improvizujem ćemo celu priču, u nesvakidašnjem ambijentu termalnih voda, mačvanskog spa centra Plava zvezda, smeštenog nedaleko od Sremske Mitrovice, brojnim novinarima se obratio autorski tim plesne predstave Skenderbeg, koja je nedavno premijerno izvedena na sceni Bitev teatra. U ovom plesnom traktatu o herojstvu, ujedinitelju malih potlačenih naroda u borbi za oslobođenje od velike imperialne sile, prema rečima koreografkinje Isidore Stanišić, postavljeno je pitanje ko su danas nama heroji i da li smo izgubili potrebu za njima. Da li smo mi slobodni ili samo nesvesni sopstvenog ropstva? U prilog ovom plesnom manifestu o hrabrosti i superheroju, turistička organizacija grada Sremska Mitrovica nam je predstavila nekoliko zanimljivih lokacija i izložbi, što se uklopilo u samu tematiku najave ovog traktata. Tim povodom upriličen je obilazak groba mitrovačkog heroja Stojana Čupića, poznatog kao Zmaja od noća, znamo svi našu čuvenu ulicu u Beogradu, Zmaja od noćaja, jednog od najznačajnijih vojvoda prvog srpskog ustanka, sa ciljem da nas podseti da je heroja oduvek bilo, jer koreografkinja upravo postavlja pitanje da li je heroja bilo, da li imamo potrebu za herojima, i onda smo mi zaista pronašli na ovoj lokaciji i grob ovog našeg čuvenog heroja. Takođe, obilazak zapečačene sudbine izložbe, jedna vrlo interesantna koja se nalazi u hotelu Srem u Sremskoj Mitrovici, pored prikaza rada kazneno-popravnog zavoda u periodu između dva svetska rata, otkrio nam je nešto više o stradanju Srba u tom periodu, kao idealima herojstva tadašnjih političkih vođa koji su završili u ovoj kaznioni. I ova izložba zaista je bila nešto neočekivano, zaista svi novinari, niko nije čuo za to.
ali prosto, eto, kad je potreba tako jaka, imam osjećaj kao da nas ceo, ja kažem, kosmos podržava i da se neverovatno sve uklapa u tu neku našu temu koju smo hteli da predstavimo, tako da smo bili svi impresionirani tom izložbom, gde čak i scenografiju izložbe radila jedna scenografkinja iz Narodnog pozorišta uz jednom autentičnu muziku koja je pratila tu postavku i koju vam zaista iz srca preporučujem da vidite. Znači, neverovatna izložba i mi smo sami mnogo toga saznali i lično nam je vodič za ovu izložbu bio da kažem, ne upravnik, zamnik upravnika zatvora u Sremskoj Mitrovici, što je isto bilo jako interesantno i zaista neobično za jednu turističku turu. A sve to smo, kažem, novinarima uklopili uz konferenciju koja je bila na izvorima termalnim Plave zvezde, za koju isto mnogi ne znaju. Možda preznaju za Bogatića ili tako nešto, ali za Splavu zvezdu reku retko ko je prepoznao, tako da u jednom zaista na svakidašnjem ambijentu i ta konferencija održana i a sve opet, sve se dešavalo nedaleko od groba Stojana Čupića. Eto, to bi bio jedan primer povezivanja. Jeste primer i u kojem upravo vidimo ta konferencija za novinare da. Mogla je da bude svedena samo na predstavu. I završena priča, druženje. Ali su istovremeno ljudi prepoznali, negde su nešto videli su da je heroja bilo. Mi smo istovremeno sa obilaskom te izložbe inspirisali ljude da je heroja bilo. I da možemo pronaći tu nedaleko od nas vrlo autentičnu priču da čak i jedna naša ulica nosi ime po tom heroju. O čemu mi možda nismo toliko razmišljali, nekako smo svi onako mehanički idemo i ne razmišljamo, aha, zmaj od noće. Ali zapravo niko se ne zapita ko je bio šta je. Eto, imali smo prilike da uvežemo sa tematikom predstave. Evo, recimo, ovogodišnji bitev, 57. po redu, je imao slogan "Snago, ne pristaj da budeš nečija". Znači, opet se na neki način podržava to herojstvo i da mi treba da ostanemo svoji, da se ne prodajemo. I tim povodom sam odvela novinare različitih redakcija. Zaista, znači, to ono, znači, novinari koji pokrivaju bukvalno sve od televizije, portala, znači, štampanih medija. I ne samo kulturu. Ne samo kako kulturu. Kako sam ja došla kod vas. Znači, konferenciju smo održali u jednom zaista predivnom ambijentu Rajskih konaka, to je jedno imanje koje je pretvoreno u etno selo, povratnici iz inostranstva, mislim da je to bio jedan košarkaš Zoran koji je došao iz Milana i on je tu na temeljima tih svoje tradicije, porodice i porodične kuće napravio zaista božanstveno selo. I tu smo celu priču povezali, pošto je to Takovski kraj, bukvalno nalazi se par kilometara, odveli smo novinare da pogledaju Takovo mesto ovoga drugog srpskog ustanka i da vidimo mesto dakle je Miloš Obrenović pokrenuo taj ustanak, onda i Takovski, čuveni Takovski grm i crkvu Brvnaru koja još datira iz tamo kraja 18. veka i da posjetimo muzej drugog srpskog ustanka koji možda niko od ovih novinara ne bi prosto otišao i video, bavili bi se možda nekim svojim zadatim sadržajima, a ovo je bila prilika da pored priče o predstojećem bitefu koji je početkom oktobra obeležio, da kažemo, kulturu našeg grada, napišu nešto i o ovom mestu koje je i dalje vrlo aktuelno i koje je i dalje negde nas podseća da mi jesmo neki herojski narod i da treba da se probudimo. Tako da je to sve bilo jako lepo i uklopljeno u sadržaje onoga što smo mi kao kulturna institucija nudili, a istovremeno smo i neki lepi deo Srbije oživeli, pisali reportaže o tome, odnosno snimali emisije, tako da se evo nadovezujem na Katarinu Dragičević sa tako divnim prezimenom. jednostavno mi nešto drugačije to pokažemo, vidimo, povežemo sa nekim našim ličnim osjećanjima, temama koje nas možda muče, koje su aktuelne, a da turizam vidimo na takav način i da mnogo novi medija uključimo u ovakve reportaže. Znači, ovo nije samo jedan medij pisao, nego je zaista bilo iz svih mogućih redakcija novinari koji su to sa takvim entuzijazmom prihvatili. Oni su bili sretni, ja sam morala i da ograničim broj pozvanih, prosto nisam imala u tom, da kažemo, sponzorisanom kombiju da primim sve.
Znači, to su teme koje novinare interesuju. Znači, da nije istina da neće novine, nego morate da napravite priču, morate da upakujete, morate da u nekom kompletnijem sadržaju ponudite. Možda i moja koleginica Jelena to zna kad u Beogradu predstavlja i kako to mora da izgleda. Evo, ja sad, kažem, predstavljam Bitev teatar, ali paralelno, kažem, radim, osnivač sam umetničkog pres Karavana, u okviru udruženja Kultura sveta još 2004. godine, umetnički pres Karavan koji obuhvata različite novinare, baš iz različitih redakcija. Evo, već od 2012. godine mi radimo reportaže u skladu sa našim sloganom od Balkana do Okeana, od Triglava do Vardara, od Balkana do Okeana. Tako da smo na taj način na vrlo autentično pokrivali različite teritorije, pa na kraju i završili ono što će Borislav da priča i u dalekoj Indiji i još mnoge druge oblasti smo na ovaj način pokrili sa željom da malo da širimo znanje kako o nama i u našoj kulturi, tako i o drugim kulturama od onih tu blizu nas na nekoliko kilometara, odnosno o našoj Srbiji, pa do Balkanskog poluostrva i šire do samog okeana. Slavice, hvala ti, sve si rekla, ja nemam šta više da pričam. Beograd kao najposećenije mesto u Srbiji, predstavljanje u svetu, ali i organizovanje studijskih poseta za strane novinare i aktere na društvenim mrežama. Jelena Stanković iz turističke organizacije Beograda. Jelena, ja te molim, prenesi nam iskustva. Naročito kad je reč o novinarima, o saradnji sa novinarima turističkim. Kojih je, rekli smo, nažalost, sve manje i manje čisto turističkih. Tako je, ja bih pre svega počela time što ću se nadovezati na reči moje koleginice Ljilje Čerović, koja po svom radnom veku i radu sa novinarima ima izuzetno iskustvo kada su u pitanju domaći mediji i to poznavanje medijske scene danas. Istina je da u našim redakcijama više nema turističkih novinara, ali bih htela da kažem da sam ja jedan deo tog perioda, uslovno rečeno, zakačila kada sam počela da radim u turističkoj organizaciji Beograda i za tih desetak godina stvari su se jako mnogo promenile. Na početku je još i bilo nekih turističkih novinara i ono što bih na tu temu rekla da smo mi njih uvek smatrali našim spoljnim saradnicima. To su naše kolege, produžene ruke naše organizacije i naše kuće koje imaju taj zadatak da isto kao i mi prenesu ono što mi unutar kuće ustanovimo kao proizvod, ponudu, uslugu, ono što želimo da se predstavi, promoviše prvenstveno domaćim turistima, domaćoj javnosti, Beograđanima. Beograđani su jako velika ciljna grupa takođe, iako se sada po tim, zavisno toga šta se meri, profit i udeo u turizmu. Influenceri su preuzeli jedan deo priče, ali zapravo i nisu. Oni su obogatili taj medijski prostor svojim radom, ali znate šta, influenceri, da, mogu da naprave brojne fotografije, da naprave sadržaj, da to objave na svojim društvenim mrežama, prvenstveno na Instagramu koji je, ili možda na YouTubeu koji je jako mnogo, i TikToku kad je u pitanju mlađe generacija, naravno, zastupljen, ali ukoliko taj sadržaj ostaje na tom nivou, uslovno rečeno, površnog sadržaja, on neko ko je pravi konzument, ko zaista želi da odluči da dođe na tu destinaciju, ići će dalje. Njemu treba više informacije, njemu treba u novinarskom žargonu meso, treba mu mnogo više od toga. Tako da je onaj influencer koji se usudi da uđe u turizam, jel, mora da poznaje branšu, mora da poznaje turističke proizvode, mora da poznaje osnovne potrebe neko ko treba da donese odluku i da na kraju krajeva i realizuje to putovanje u Beogradu, Srbiju, ako se već time bavimo ili o tome pričamo. Dakle, nije dovoljno samo napraviti sadržaj i objaviti na mrežama. Tako da ta uloga turističkog novinara nikada nije prestala, samo je možda dobila neku drugačiju formu, jer, na primer, znam da veliki broj turističkih novinara je samo promenilo polje, sferu, da kažem, društvene mreže su oruđe, kanal, samo se preselilo tamo i sadržaj koji tamo nude je jako bogat, kvalitetan
I to su, na primer, influenceri sa kojima mnogo više sarađujemo. Ja sam u svojoj dosadašnjoj praksi rada sa novinarima imala prilike da se sretnem sa različitim i ljudima i situacijama i... ali ono što je najveći deo mog posla je rad sa inomedijima. I mogu vam reći da je u redakcijama, u inomedijima stvar drugačija. Tamo travel novinari postoje. Dakle, postoje redakcije, postoje rubrike, postoje turistički novinari koji se šalju na putovanja koja, zna se šta, moraju da obuhvataju i podrazumevaju plaćene troškove na prvom mestu. I jedan jako pažljivo osmišljen program boravka na destinaciji, kad kažem pažljivo osmišljen, apsolutno se mora ući u suštinu rada svakog novinara, odnosno reakcije ponosob, da bi se napravila selekcija tih elemenata koje treba da se promovišu. Kada imate destinaciju kao što je Beograd, to nije jedan turistički proizvod. Beograd je izuzetno složen za rad u tom smislu. Šta predstaviti od Beograda? Kome? Na koji način? Koje elemente? U kojoj ciljnoj grupi se obraćamo? Sa kojih tržišta? Iz kojih zemalja? Sa kojim preferencama? To je čitav jedan spektar stvari iz kojih treba odabrati one elemente od kojih će se napraviti jedan kvalitetan program za svakog novinara ili dobrog influencera ponaosob. Ja sam bez razlike pravila pres putovanja za influencere bez razlike, ako prepoznamo da je u pitanju kvalitetan influencer koji ima publiku koja čita to što influencer piše. Znači, to je već vrlo blizu jednom turističkom novinaru. I taj pristup radu sa novinarima je od izuzetno velikog značaja. Evo, baš smo i komentarisali, koleginica Ljilje, ja prilikom dolaska ovde. Postoji jedno, nažalost, opšte mišljenje da se turizam u Srbiji odvija samo od sebe. To nije istina, to nije slučaj. Tu je u pitanju rezultat dugogodišnjeg rada. Ja mogu samo da kažem da u ovom momentu, po poslednjim podacima, Beograd ima 1.125.000 gosti, od čega je 1.000.000 iz inostranstva. Znači, 1.000.000 ljudi smo mi uspeli da alarmiramo kada ste destinacija kao što je Beograd. Niko neće, kako da kažem, nije lako sad, nismo mi London, Pariz, Rim ili... Potrebno je mnogo rada i truda, novinari su neophodni u tom procesu, apsolutno neophodni. Produžena ruka onoga što mi radimo. Hvala lepo. Vladimir Jovanović, naš kolega koji je godinama u oblasti turizma, radi više emisija u oblasti turizma. Marina nam je malo pričala o onom kad se radi, da ne kažem baš u javnoj kući, u javnom sektoru. E sad, i kada novinar nađe načina kao što je Marina, znači za svoju dušu je otputovala, uradila nešto, recimo da to vlada uradi, sad kako će vlada to plasirati, kome će plasirati i da li je taj put prohodan kada već imaš informaciju i želiš da nešto promovišeš? Da li nailaziš na prihvatanje ili drugačije iskustva? Ja sam radio sam ranije u javnom sektoru, a onda smo, kada je počela privatizacija, par kolega i ja formirali udruženje elektronskih medija Komnet, iz koga se izrodila Vojvodinska mreža. Tako da ja moju emisiju plasiram u 20-tak vojvođanskih televizija i naravno ona je dostupna i svim drugim iz mreže, prenose je Loznica, Kruševac, Niš i tako dalje. Međutim, ja bih se vratio na... Ovo je odličan šlagvort bio za sve što sam hteo da kažem. Preći ću na početku. Jedno su me davno isto ovako pitali da ukratko, najkraće što mogu da kažem, šta je to turizam? Pošto ja nisam turistički radnik, nego gledam to sa druge strane kamere. Ja sam rekao, bez mnogo razmišljanja, turizam je utisak. I to zaista je postala moja mantra kao novinara. A s obzirom da mi je Guca ovde plasirala temu plasiranja informacija iz oblasti turizma u medijima, ta neka moja mantra turizam je utisak, može da se proširi i da se kaže turizam je pre svega i posle svega utisak. Pre svega utisak upravo pružaju mediji.
jer konzumenti, potencijalni turisti, nisu u situaciji, znači tamo gde se kupuju ili prodaju, jel, turističke usluge, u zavisnosti od toga kako je njima neka destinacija ili neka usluga predstavljena, oni se prema tome odlučuju. I to je važilo za ono što su nazivali masovni, ja ih zovem klasični mediji, iz kojih sam i sam potekao i još uvijek se držim toga kao televizijski novinar. A utisak posle svega su upravo digitalni mediji i društvene mreže koje su omogućile interakciju sa korisnicima usluga, između pružalaca usluga i korisnika usluga. U jednom momentu bili smo svedoci da su Booking.com, TripAdvisor umalo ugušili turističke agencije, posebno subagente, jer su ljudi sve u većoj meri se počeli opredeljivati prema ovim platformama. Čak i Booking.com u početku nije imao komentare, TripAdvisor ga je u jednom momentu prišišao, kako bih ja to rekao, jer je omogućio komentare korisnika usluga, kasnije je Booking to uveo. I to je nešto što odlučuje danas u velikoj meri. Prešao bih na digitalne medije iz prostog razloga. Sve mlađa populacija koristi u neverovatnoj meri digitalne medije. To je imalo eksponencijalni skok pojeftinjenjem pametnih i mogućnostima koje danas pružaju pametni telefoni. Generacija Y, to je negde od 77. do 94. se računa da je ta generacija, 80% svog vremena provodi, društvenog slobodnog vremena, provodi na mobilnom telefonu, a svega 20% na svim ostalim kanalima komunikacije, dok je ranije recimo na desktopu, dok su desktop računari vladali, 40% slobodnog vremena se na njima provodilo. Znači, ovo je duplo u svemu tome. I zato ne treba umanjivati značaj influencera, ja ne volim tako da ih zovem uticajci i uticajke. Znači, uglavnom su u igri više uticajki nego uticajaca, ali upravo ovo što je koleginica rekla, pa ne možemo reći površno, oni jednostavno su šlag ili bi trebali da budu šlag na tortu turističkog novinarstva, odnosno lidovi, kako bi mi iz struke rekli, je li tako, antrefile, ajde, koji će uputiti na destinaciju ili uslugu. E sad, na njima samima je da shvate gde su, šta rade i pre svega zašto to rade. I da koriste druge platforme, znači za mene je influencer pravi, ko objavio je nešto na svojoj društvenoj mreži, na svom kanalu, bez obzira koji je, ali onda to upućuje, linkuje na video kanal, a video kanal je linkovan i na njegov sajt, blog, šta već ima, da bi mogao da da širu informaciju. Ovako mi imamo lepe uticajke, koje, prema rečima nekih mojih kolega, neću sad imenovati, koje, kaže, ona ode, kaže, i tamo slika sebe na destinaciji, kaže tri rečenice i to je to. A to nije to. Tu treba znati i umeti. Evo jedan primer iz prakse, dok još nisu postojale ove priče sa uticajcima i uticajkama. Mene su angažovale Sava Group Hoteli, to su najveća grupacija slovenačkih termi, da im snimimo 8 turističkih filmova. I prvo što smo, kad smo počeli da razgovaramo, rekao da, ali subjektivni kadar. TV novinari znaju šta je to. Našli smo lepu novinarku koja je pristala, ne mislim pristala u smislu pristanka, nego je pristala, kako bi naši stari rekli, da i da uđe u bazen i u saunu i da ima lepo lice, da zna da pleše i da se ponaša za stolom. I mi smo nju od nje napravili gošću koja obilazi terme i koja posećuje te turističke destinacije. To je nešto što bi danas influencerke radile u nekoliko klikova. Mi smo radili 15-minutne filmove. Rezultat toga je bilo da su posle 2 meseca ljudi iz Sava Termi rekli, ali možete vi to da reprizirate? Onda smo na sledećem sajmu turizma u Beogradu nekome kusno po ramenu i rekao, mi smo rimske terme, ali bi to radili i nama. I onda je Marinina ćerka bila subjektivni kadar. Tako da, šta hoću da kažem? Pričali smo ranije o miksu medija.
klasični mediji, ono što je kolega rekao, štampani mediji imaju svoju publiku, imaće, ja se nadam, još dugo, jer sam i sam radio u štampanim medijima. Radio doživljava renesansu, doslovce renesansu. A mislim da je, televizija je pojavom video kanala, pojavom digitalnih, izvinjavam se, medija, u jednom momentu posrnula, ali mislim da je upravo ovaj miks medija između digitalnih medija i TV programa i na kraju uticajaca i uticajke, je li tako? To je, tako to je, talas koji nam dolazi. Koji dolazi, ali koji mora biti povezan sa digitalom. Apsolutno, i oni su to prepoznali, shvatili. Upravo to, upravo to. I nadam da neće izgubiti bitku. Evo, recimo, jedan klasičan primer, Novosađani znaju 021. Kao radio je popularan u Novom Sadu, ali web portal 021 je obavezan. Znači, ujutru uz jutarnju kafu, bez obzira da li se ja slažem ili se ne slažem s njihovom uređivačkom politikom. Znači, ja otvaram 021 tačka, nema dalje. Ja sam lansirao pre par godina sajt vojvođanski.com, koji sajt drže ima pune ovih 20-ak televizija i gde su sve informacije iz Vojvodine. Prema tome, ako imate staru majku u Vrbasu, koja ne zna da se koristi internetom, vi ćete iz Novog Sada pogledati servisne informacije o Vrbasu i javiti da neće imati struje. To je ono što nam digitalni mediji omogućavaju. Hvala lepo. Da li neko možda želi da pita Vladu nešto? Ako ne, evo, stižemo do Borislava Petrovića. Mora će nam pričati o tome kako autentičnost jedne destinacije preneti. Kako biti autentičan, a da se to još i primeti. Mi gledali smo verovatno film, onaj koji si ti izdvojio 3 minuta, da sad ne zamaramo čoveka, da ja kažem koju reč, kako čovek radi. Čovek se pojavi na jednoj destinaciji, najčešće budeš u grupi, sad ne znam kako ste u Indiju išli, ima kameru i on snima, ali snima. On se pripremio za taj teren na koji će ići, zna informacije i onda kad naiđe na to, on u toku snimanja, on govori o tome. I sad ja prepuštam tebi malo. Drugi su to prepoznali i nagradili. U pitanju su dva filma u zemlji kontrasta, Moja indijska priča, gde smo posetili Delhi, bili do čuvenih Himalaja, Ganga. I drugi film je Misterije bosanskih piramida na rubu prošlosti. A tu je poruka da je Tesla bio skeptik, ljudi bi dalje plesali oko vatre. Znači, uvek neka poruka izađe iz toga. To su turistički putopisi koje smo nazvali, novinari su tako nazvali, spontano situacione dokumentarci. Zbog toga što zapravo su tu najjači utisak je ono što izlazi iz rutine, ono što je neplanirano, znači da to bude jedan čulni doživljaj koji se momentalno prenosi na publiku, jedan energetski otisak. Naprimer, ako smo mi imali nameru da odemo na Himalaje i da se spustimo do pećine Rišija, najzanimljivije je to, na primjer, što su nas majmuni napali i nisu nam dali da odemo do te pećine. I onda je to bilo taj događaj, trenutak koji je trebalo zabeležiti i ne propustiti ga. Znači, biti spreman za tako nešto i onda su to stvari koje idu u etar i odmah se primaju. Znači, to je ovo što je gospodin rekao, utisak. Znači, utisak koji momentalno ide na publiku i na možda budućeg turistu kog bi to zainteresovalo. E sad da kažem kako smo se iz te situacije izvukli i sve je to negde kamerom zabeleženo. Onda smo rekli, pa gađajte ih kamenjem, ako ne možemo to. Došla je grupa ruskih turista i onda smo nadmudrili te majmune i uspeli u toj grupi da prođemo, razmakli su se. I tako, to je jedan od ovako metoda mog rada. Da kažem, onda, na primjer, arati ceremonija gde puštanje vatren iz Ganguz, jednu određenu, da kažem, određeni ritual gde je prisutno mnogo ljudi koji se svako popodne održava u Rišikešu i onda saznaš da je to mesto gde je zabranjeno, na primjer, meso i alkohol. Pa ti taj podatak onda bude interesantan. I da bi sad ljudima iz Srbije to bilo interesantno, onda radimo poređenje sa nama nekim poznatim, da kažem, mestima, događajima, situacijama i onda meni Gang ličio potpuno na Drinu. I onda ja kažem, evo, ovo je kao da smo na Drini, ceo ovaj utisak. I tako da, to je neki vid
da bi, što kaže, se prepoznali na pravi način kako te stvari teku. Go with the flow, to sam naučio, na primjer, u Indiji, prepusti se životnom toku jer tamo tako žive jednostavno. Da budeš i posmatrač i učesnik događaja i da kamera bude sve vreme prisutna, da bi te, da kažem, počneš da očekuješ neočekivanost. I to daje draž tom spontano situacionom dokumentarcu i onda gde god mi idemo, bude primećeno. Jeste, na primjer, ako odem u Soko Banju, onda, evo, bili smo u Soko Banji zajedno, nema veze, nije snimljen film o tome, ali zabeležimo nešto što ne zna šira publika, šta je Stevan Sremac tamo radio, kako je Branislav Nušić uticao na vlast da se popravi neka ulica, Ivo Andrić koliko je vremena provodio u hotelu Moravica, da je tamo započeo neka kultna dela. Eto, to su neka obeležja. To su prelepa obeležja koja treba imati na umu i možda koristiti svaku priliku. Ti si meni sad prozvao čoveka kojeg inače nisam mislila da ću, htela sam da skrenem pažnju, da su upravo ove fotografije koje su postavljene njegove, to je gospodin Radomir Raša Perin iz Subotice, koji ima fotomonografiju, upravo se tako i naziva Okom kamere u prirodi. Upravo ovo što si pričao, je sad, evo malo neplanski, gospodine Rašo, opet je to ta neka priča. Čovek uvek spreman koji, kako si rekao, ti 200 dana, najmanje 200 dana u godini provedeš u prirodi i upravo iščekuješ taj trenutak iznenađenja, retkosti koji ćeš zabeležiti. Ti to vrlo uspešno radiš. Raša, inače, nekako na početku predstavljanja onoga što je uradio, to imaš jedno, možda, koliko si rekao, 400 ovakvih fotografija, sve su ujednačene, visoko kvalitetne, koje je postavio i sad na ovom Novosadskom sajmu turizma. Tamo smo imali i promociju ove fotomonografije. I Raša je uradio još i jedan film, 11 minuta traje, koji je izuzetno edukativan. Pa evo, Rašo, hajde u dve rečenice samo kaži makar o filmu. Mogli smo izdvojiti, ali bit će prilike, pa ćemo napraviti promociju i toga. Film je izuzetno edukativan, poučan i evo, izvoli. Da vam se predstavim, ja sam Radomir Raša Perin, iz Subotice dolazim. Bavim se 45 godina sa fotografijom, snimanjem, znači video i fotografija su mi ovako pasija. I posle toliko godina ogromnog broja, mislim, velike količine materijala i ogromnog broja dana, meseci i godina provedeno u prirodi, vreme je bilo da se ostavi neki trag za nekoga da kaže, slušaj, ovo je stvarno ipak utrošeno neko vreme, nije uzaludno. Jer da negde tu u fioci završi, toga više ne bi niko ni primetio i ti znao. Cijela suština i sam moj rad se svodi na to da ne dozvolimo da ova moja fotomonografija, ove fotografije budu istorija. Najgore će biti ako me budete hvalili posle određenog vremena, pogledajte šta je on uradio, koliko je on toga uradio, a šta ćemo sutra. E, to je moj slogan i sa time se završava moja monografija i to je moj uspeh da će doći novo vreme, 2025. će biti nova fotomonografija. A poslednje reči u filmu? Film je 11 minutni. U kom smeru ide ovaj svet? Ima li nade da ćemo preživeti i mi, i insekti, i sve ono što je u našem... Ima nade ako bude ovakvi skupova i ako bude ovako ljudi koji su spremni da se angažuju za nešto gde ne očekuju da će biti sponzorisani, plaćeni da bi došli na ovakve manifestacije. I moj doprinos je ovome taj da pogledate, da vidite i ne bih želeo da ostane upamćen kao jedan jako velik fotograf i sa prelepim fotografijama, a šta ćemo sutra? Hvala najlepše. Hvala ti puno, hvala i vama što ste evo hteli da saslušate. Bih samo još jedno... Da, izvoli, Vlada. U kontekstu svega ovo što smo rekli i što je gospodin rekao, vratili smo se na utisak, je li tako? Vratili smo se na utisak. Utisak, doživljaj, emocija. Je li tako, to je definicija turizma. E sad, u okviru neke moje TV produkcije i ove mreže gde sam ja malo ustrojio neke stvari, kod nas svaki novinar mora da zna da snima i ne daj Bože da montira. Svaki montažer takođe mora da zna da snima, a svaki snimatelj
može da dobije ako je novinar sprečen pitanja od novinara i da sam odradi posao na terenu. Sa druge strane, kad se vraćaju sa terena, dok snimaju, kamerman namesti, odnosno snimatelj, namesti kadar, uzme od novinara telefon i snimi kako ona uzima izjavu od nekog, dok se vraćaju nazad, ona napiše prvu informaciju, pusti tekst i fotografije dok čeka na montažu i posle montaže linkuje to i onda je to kompletna informacija. I kompletan čovek, kompletna ličnost, kompletan novinar. I još su me pitali kolege, kad je počelo, sad je jako aktuelna veštačka inteligencija, kaže šta će biti sa novinarima. Nešto je ništa biti sa onima koji znaju da rade. Konkretan primer, nedavno sam u Nišu, baš smo bili zajedno, dobio sam zahtev da, pošto je moja firma se malo bavi širim pričama, da za tri, znači za turističku destinaciju, vinariju i još jednu firmu koja je u istom vlasništvu, napravim marketing plan i na osnovu toga medija plan. Za ozbiljnu priču bi mi trebalo 10 saradnika, jedno 2 meseca posla, telefonijada sa medijima, agencijama i tako dalje, ostvarivanje nekih popusta. Uzeo sam najosnovniji alat koji je sad već prevaziđen, ChatGPT, zadao mu instrukcije i dobio sam vrlo kvalitetan marketing plan, vrlo kvalitetan medija plan. Duže je trajalo to što sam ja unosio instrukcije nego što je taj alat to odrađivao, ali onda dolazimo do toga da to treba predstaviti klijentu. Jer on nema emocije, on iznosi suve podatke. A vraćamo se na to da je informacija, odnosno posebno turistička informacija, utisak. Veštačka inteligencija ne može da stvori nikakav utisak. Oni iznose suve podatke. Ja sam bila na onoj konferenciji o veštačkoj inteligenciji koju si ti organizovao i tamo sam dobila jedno veliko ohrabrenje. Ne znamo mi šta sve nama donosi veštačka inteligencija, ali isto tako znamo da već mi nju koristimo. U telefonima, u kompjuterima i tako dalje. Iako mi se svidela rečenica jednog profesora koji je tamo rekao, moramo biti izuzetno obrazovani da bismo mogli da procenimo šta jeste istina, a šta nije. I samo još za kraj, ja bih vas pozvao, pošto ja sam se setio šta još radim, rekao sam malo više stvari radim. Svakog 1. oktobra moj drugar i kolega Dragan Vukutić i ja organizujemo festival vojvođanskih festivala Rogalj na Salašu 137, gde su predstavljene turističke organizacije i njihove manifestacije. Bilo je iz Vojvodine, pa smo proširili to na Srbiju, a sad krećemo i na Balkan. Prema tome svi ste dobrodošli. I tu je i pasuljada, naravno, takmičenje u kuvanju pasulja. Sala 137. Da, ko spliće. Ima pitanje. Profesor Srđan Milošević. Svi smo skloni da dijelimo utiske, da prenosimo svoje utiske drugima. Skoro sam negde pročitao jednu sjajnu stvar, kaže utisak to je lična kategorija i prilikom otkrivanja utiska drugome, taj utisak gubi pola svoje snage. Šta mislite o tome? Da li on u meni i dalje ostaje u onoj punoj snazi u kojoj bi bio kada sam ga ja sticao i da li sam ga izgubio u onom trenutku kada sam ga nekome premio? Mislim, to je pitanje za vas, a evo i za mladu, u stvari za gospođu, pardon, iz Prijateljske organizacije Beograda. Ne morate se i... Interesuje me jako ovo kad vi se recimo u organizaciji lomite između influencera, novinara i tako dalje, koga sad pozvati da malo promoviše Beograd ili Srbiju i tako dalje. Da li vi tada razmišljate kojoj mi publici želimo da se obratimo i da li imate identičan pristup organizaciji prijema za influencera i organizaciji za turističkog novinara? Zato što meni se čini da kada čitam te neke izveštaje, Srbiju posetilo 12 evropskih novinara koji se obratili, da je to jedna vrlo ozbiljna vijest koja se jako daleko širi. A nisam skoro pročitao Srbiju posetio neki influencer i ne znam kakvi su sada kakve su vrijednosti od te njegove posle. Apsolutno. Hvala vam puno na tom pitanju. Mislim, ja sam, što kaže koleginica Katarina malo pre, mogla bih o ovoj temi da pričam danima i nedeljama. Zaista sam samo
se dotakla cele ove priče. Da, u pitanju je izuzetno važan posao, jer taj posao je negde posao ambasadora naše zemlje. Naravno da biramo sa kojih, da kažem, tržišta želimo da dovedemo novinare, u kojim zemljama nam je važna promocija, gde želimo da se predstavimo, shodno naravno našem strateškom planu, ili pogledamo statistike pa vidimo odakle imamo veći broj gosti, odakle manje, gde bismo da pojačamo promociju, gde nam možda nije baš od značaja, pa kažemo sledeće ćemo godine. Gde, na primer, mogu kao, primer iz prakse, da kažem da, budući da usko sarađujemo, a uvek to pitanje budžeta je naravno aktuelno, pa ga sada i ne spominjem, jako je važna saradnja među institucijama, kućama, čak i privatnog i javnog sektora. Mi jako blisko sarađujemo sa Turističkom organizacijom Srbije, tu bih pomenula i Air Srbiju, koja samo na primer, kako otvori novu destinaciju, naš posao i zadatak je da to ispratimo nekom promocijom. Znači, nov direktan let je, dakle, jedno novo tržište za nas. Što znači da mi odmah, iz tog momenta, razmišljamo koje ćemo novinare da dovedemo, da ispromovišemo destinaciju, šta će oni da predstave, ako je to prva grupa novinara, na primjer, iz Portugalije, kao što je to bio slučaj prošlog meseca, doveli smo 10 novinara u saradnji sa kolegama iz TOS-a i Air Srbije, odnosno novinari iz 10 redakcije iz Portugalije, budući da nije bilo nikakvih objava na tom tržištu, jer nije bilo direktnih letova, nije bilo potrebe da se tamo promovišemo, mi smo za mesec dana dobili takav, da kažem, hype efekat u najznačajnijim portugalskim štampanim medijima smo se pojavili. Nekoliko od tih novinara su jako aktivni i na društvenim mrežama, jer mnogo tu zavisi i od ličnog angažmana svakog novinara, da li želi da koristi taj prostor društvenih mreža za svoj rad. I dobili smo, da kažem, dve pobede jednim udarcem, i društvene mreže i klasični štampani mediji i tako dalje. Tako da, to je taj pažljiv pristup, bukvalno svakom tržištu, iz kojih zemalji, iz kojih redakcija. Naravno da ne pristupamo isto i novinarima, influencerima. Prvo jedno istraživanje, čak na tom nekom individualnom nivou, ko je novinar, kakve destinacije posećuje, gde ga treba odvesti da bi njegova, makar i fotoreportaža na Instagramu, bila i viđena, i adekvatna, i realistična. Ili ako, ne znam, novinar ima preference da prati teme sa, ne znam, drugačijeg aspekta, turizam sa drugačijeg aspekta, gde njega odvesti, pa onda koliko mogu da pričam o radu sa teškim novinarima, budući da smo destinacija koja ima tu nezgodnu, da kažem, poziciju praćenu predrasudama. Novinari su, mislim, ne novinari samo, naravno, turisti koji treba da izaberu Srbiju i Beograd su puni predrasuda na kakvu destinaciju dolaze, pogotovo ako nisu putovali do sada, pa onda kako im tu predrasudu razbiti. Kolege su pričali, nije lako stupiti u kontakt sa domaćim novinarima. Zamislite kako je teško stupiti u kontakt sa stranim novinarima i kako njihovo vreme uzeti, dovesti ih. To nije kao, eto, svako želi da proputuje, ima vremen, mislim, oni primaju platu za to što rade i što pišu, treba dogovoriti to sa njihovim redakcijama, sa njihovim urednicima pre svega, treba im dati meso, priliku, povod da oni pošalju svog novinara, reportera, a onda svakom od njih idealno bi bilo pristupiti i ponaosob. Nekad kada imamo grupe, onda gledamo da u taj plan puta uključimo sve ono što bi svakom od njih bilo zanimljivo da vidi ili da sazna. Pa onda odabir vodiča koji će ih uvoditi gde. Pa, zaista, toliko je toga jako, jako ozbiljan posao. Na kraju rezultira svim onim sjajnim naslovima kojima se mi kolege PR-ovi pohvalimo i u domaćim medijima. A izašao je članak u Guardianu. Pre dve nedelje smo baš objavili tu informaciju. Naša zaista dugogodišnja saradnica u Velikoj Britaniji koja piše za medije sa liste, znači govorimo o Sunday Timesu, Guardianu, London,
Da, još jedan članak u nizu, afirmativan članak u Beogradu i Srbiji koji je ona objavila, ali to je jedan dugogodišnji rad da bi se taj odnos sa njom držao kvalitetnim. I ona svaki put mora da dobije neke nove sadržaje u Beogradu, ako je već dovodimo više puta i tako dalje. Hvala. Ja bih samo malo se još nadovezao na gospođu. Primer dobri, primer loše prakse. Bili smo par puta na studijskim putovanjima na poziv, Makedonci nemaju ministarstvo, imaju agenciju za razvoj turizma, gde je Ljupčo divan čovek, on je u rangu ministra koji dođe službenim kolima i onda ide s nama autobusom, šofer ide za svoj račun i kad sednemo negde, on uzme servijetu i poslužuje nas. I to je jedan lep odnos. Međutim, ono o čemu oni nisu vodili računa, tu je u ekipi bilo radijskih novinara, novinara i štampanih medija i televizijskih novinara. Za 6 dana smo mi obišli Makedoniju sa svim mogućim lokacijama. To nije bio studijsko putovanje, to je bio stampedo. Gde radijski novinar može i u hodu da priča, gde fotograf škljocne, a gde mi dok se postavimo, grupa ide dalje i vodič melje. Znači, sa razliku toga bili smo u Crnoj Gori, gde smo imali tako divan i opušten, ne mislim opušten u smislu uživanja, ali opušten raspored, da smo sve stigli da uradimo. I završio si posao. Jer njemu treba 15 minuta za izjavu, meni treba 3 minuta za izjavu. Ali mi treba 10 minuta da se namestim i da uzmem pokrivalice, što njemu ne treba. Znači, dobro, stvari u relaksiranom programu. Zato što sam ja upravo to radila sa turističkim organizacijama i Turske i Mađarske, i naravno cele Srbije i Slovenije i Hrvatske. Ali sam ja za njih to uradila, znači napravila celu strategiju koje novinare da pozovem i naravno dala im predloge, oni su pristali, ja sam za njih sve to razmislila da bi izašla, da budem sigurna će da urade ti ljudi, ali da napravimo i naravno sam uticala i na program, znači oni mi pošalju program, ja pogledam da li to mogu realno da postignu. I onda smo mi tako napravili problem da zaista svi stignu. Baš sam pričala sa Katarinom, nije lako jednostavno nekad skupiti novinare, mislim, ljudi su vrlo različiti. I jako je teško, recimo, uskladiti, ne znam, novinara RTS-a koji snima sa, recimo, novinarkom Večernjih novosti koja sad žuri koja bi brže uradila destinaciju. Onda je tu vrlo važno napraviti dobar program. Upravo to što ti pričala, ne mogu svi to da postavljaju ili posebno zvati, ali ako ih zoveš ono odjednom da to olakšaš i njima troškove, s obzirom da oni pokrivaju put, sve spavanje, onda mora bukvalno program da se prilagodi da svi stignu. Znači da nema nikakvih incidenata, ono sukoba što može da se desi. To je ona operativa i logistika, ali idealna situacija je ona u kojoj vi napravite program koji sve to ima u pozadini, ali na kraju rezultira time da se i ti novinari osjećaju kao turisti. Jer samo tad oni zaista mogu da prenesu to na pravi način i to je ta moć utisaka ili kulturno priče. Evo recimo Marina Plovdiv, mi smo bili u Plovdivu, znači odlična organizacija. Gde u? Plovdiv, Bugarska. Odlična organizacija. Čak koliko smo bili? 2-3 dana svega? Ne, bili smo 4 dana. Znači, bili smo 4 dana u Plovdivu, zaista sam se osjećao kao VIP turista. Da, da. I to je rezultiralo i lepim reportažama, sa dosta, što kažemo, mesa, materijala, sa lepim pokrivalicama, sa druženjem sa njihovim. Tako da je prenosno utiska odlična, apsolutno, znači ne može da se izgubi, ono ostaje traje. Sad dolazimo do toga da li se gubi utisak. Zavisi koliko je snažan doživljaj, koliko je snažan i dobar utisak i zavisi i od sagovornika kome to prenosimo. Ako je sagovornik nas gleda ovako u odbrambenom stavu, a vi mu prenosite utisak, onda će to da splasne. A ako je zainteresovan, onda, recimo ja kad smo, bili smo u Albaniji, ja sam imao izuzetno dobre utiske i moji prijatelji su kao, Albanija. I jednostavno, po izrazu lica vidiš da ne treba da mu pričaš dalje, jer on ima neke predrasude. I kako je bilo? Dobro je bilo. I tu se ne deli utisak, ali recimo kod drugih sam u detalje išao šta me je sve lepo tamo dočekalo. Tako da je to odgovor, znači zavisi i od sagovornika i od snage tog utiska koje smo doživeli. Bili smo zajedno porodično na Tari, gde jedan mlad čovek, evo recimo to je dobar primer, jedan mlad čovek koji je sasvim drugog posla iz butika koju vodi njegova žena, dobro im ide, on je kupio neko imanje, hteo da napravi, da se malo bavi etnoturizmom, sve je to napravio, sve je lepo uradio, drugog dana je došao da nam pravi tamo neki roštilj, da malo priča sa nama, kad je čuo da smo novinari, kaže šta biste vi meni predložili. Rekao, vidi prijatelju,
kad dolazimo, preko Bookinga smo rezervisali, ne možeš da mi kažeš čeka vas otirač, ovaj ključ ispod otirača. Mora da me dočeka makar baba Mara iz komšiluka. Pa kad uđem unutra, onda mora da me dočeka tamo malo slatkog, čokanjče rakije, ruža i poruka dobrodošli. Jer samo jednom imaš priliku za prvi utisak. Kada odlazimo, onda me pitaš ovo što si me sad pitao. I onda smo još rekli kako nešto nije dobro namestio. Posle toga smo išli u Drvengrad i meni stiže na telefon. On je već skinuo neke police, kompletno je raspored u apartmanima, uradio kako smo mu predložili. E, to je ono što pa sam mu predložio da, da napravimo edukaciju. Mi tu, mislim da je tu mala greška što mi ne radimo. Mi turistički novinari, svuda nas je bilo svašta smo videli. Ja sam bio od katunskih onih koliba gore na Kamenoj gori do Hiltona, Ramade i tako dalje. Pružavcima usluga kod nas treba edukacija, ali prava, iskustvena. To javnog nastupa, to će nam biti sledeća. Iskustvena, znači, jer ti ljudi su nesnađeni, ajde tako da to kažem, posebno ta etno domaćinstva koja su sve popularnije, znači doslovce su nesnađeni i mnogo puta čak i više investiraju u nešto što nije potrebno. Evo konkretan primer, baš taj Satare kaže, ja bih sad ovde da napravim bazen, ali to je, preko vidi, investicija u taj bazen koji ti hoćeš da praviš je 35.000 evra. Jesi dobar sa ova dva komšije? Kupite njivu preko. Nek svako da po 20.000 evra i napravite bazen koji ima kao ovaj balon da može da se koristi u drugim vremenskim uslovima. Vaši gosti neka imaju besplatnu priču u svemu tome iz vaša tri objekta, a svi ostali gosti na Tari koji inače nema sadržaja, sem tamo onog, gde smo išli na ćevape onaj? Metrovac, da. Neka imaju neku povlašćenu cenu, ali vi ste u prednosti. A uložit ćeš manje nego da sam imaš bazen i da ti komšija od zavisti baca nešto u njega. Znači, ta neka priča, ja mislim da je potrebna tim malim krajnjim pružavcima usluga. Ako treba, radit ćemo edukacije, tu smo. Vidimo da je i danas nama malo dan da pokrenemo bar te nekakve osnovne teme gde bismo svi zajedno mogli nešto da prinesemo i da uradimo. Boro, ja se izvinjavam, možda sam te onda prekinula okom kamere, to mi je bila asocijacija. Da, ta simbioza, ovako možemo i da se nastavimo, tog umetničkog, da kažem i kreativnog i dokumentarnog pristupa daje u stvari to, plodotvorna je u smislu da gledalac ili budući turista ima utisak da je on prisutan sa naratorom i autorom. Znači, ta poenta, to je kao kad kaže, na primjer, Lodi park u Indiji, i sad ja to odmah poredim, to je indijski Central Park, džungla po meri čoveka, da bi bilo jasno svima. Eto, to je takvo neko poređenje, a to je ta simbioza, eto da kažem, umetničkog dokumentarnog pristupa, da je gledalac ima utisak da je prisutan momentalno s vama. Eto, da je turista bio tu. To je jaka impresija, to što eto, to je stvarno ključ. Sa tim bi zaključio, eto, to sam. Hvala vam svima, mislim, na ljude koji su nam upravo govorili, pa ja vas molim, još imamo jedan panel da odmah nastavimo to, pa ćemo nekako i privoditi kraj ovaj naš kongres, koji je očigledno trebalo da traje nekoliko dana, a ne da sve bude smešteno u jedan dan, ali ovo, iskoristili smo priliku, toliko nam je bilo dato, daj da i to iskoristimo, pa neka to budu koreni za nešto drugo što će se razvijati i što će biti naprednije i što ćemo svi moći zajedno da doprinesemo razvoju turizma i unapređivanju turističke ponude.